da. Lidl vam predstavlja Super jutro. Super jutro. Svakog radnog dana od 7 do 10. 8 sati 7 minuta. Pa kako? I ovog petka u Lidl Super jutro imamo super gosta. Gospodin koji zna kako da koristi krila. Bezbedno poleti i sleti. Naš omiljeni šofer na nebu, pilot Vukašin Vukasović, dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav svim slušalcima Super FM radija. O, si vežbao. Vežbao, da. Možda malo se približiš ili? E, to je to. Čekaj da ti prokne. Kako si? Dobro. Kako si ustao? Sjajno. Dobro. Rano ranio sam, tako da nije problem. Dobro, moram nešto te pitam, a kad si bio mali, šta si maštao da budeš kad porasteš? Pa, bilo je tu dosta maštarija, ali da kažemo, pilot je sigurno bila jedna od opcija. Najveća. Dobro, i kad si provalio da ćeš to što maštaš, u stvari da pretvoriš u svoje snove i taj san da živiš, da budeš pilot? Pa ajde da kažemo, po završetku srednje škole, pošto sam po završetku osnovne upisao srednju školu Vazduhoplovnu akademiju Petar Drapšin, tako da po završetku srednje škole, da kažemo, je to postala realna opcija. Realna opcija. Sesija. Pa dobro, mislim, okej. Okay. A kad si počeo, koliko si puta htio da dostaneš? Nijednom. Nijednom, svaka ne. Čast. Baš, to nije bila opcija. To je, okej. Okay. Da li si gledao kao mali ove filmove, ne znam, Partizanska eskadrila? Partizansku jesam, a da kažemo domaću kinematografiju i gledam, nisam neki filmofil, tako da Partizansku eskadrilu jesam. A Top Gun? Vuče naši i to. Da, a Top Gun? Pa jesam, ali... Jel te palilo to, jel te guralo to napred? Pa jeste, svakako. Pomaže. Da, okej. Okay. Kako izgleda školovanje za pilot? Šta, kao odeš u Petar Drapšin? To je pa srednja... ne, to je srednja škola. To je srednja škola, posle, ajde kažemo, te srednje potrebno je da naravno prođeš prvo neke lekarske kriterije, da upišeš neku od pilotskih akademija, kojih u našoj zemlji ima par, opet to su sve, da kažemo, privatne akademije koje su samofinansirajuće, odnosno sam finansiraš, prođeš to, onda kreneš lagano po etapama, jedna po jedno ovlašćenje, dozvola i tako dalje i to je to. Dobro, da li ti nekad bilo u glavi budeš vojni pilot? Pa, u periodu kada sam ja, što se kaže, odrastao i to, vojska baš i nije bila nešto popularna, tako da nije, teo sam uvijek da budem u civilstvu. Da voziš ove velike, si vozio neki veliki avion, ovaj jumbo jet i ovo? Pa nisam, iskreno, letim biznis avione, to su isto mlazni avioni sa dosta, da kažemo, i boljim performansama nego civilni, ali avioni koji pružaju neki određeni veći komfort i to, ali su za manji broj ljudi. Okej, dobro, da. I koliko... Slušam ništa. A koliko goriva potroši jedan let? Mislim, avion za jedan let? Pa zavisi od trajanja leta. Naravno. Zavisi od trajanja leta. Pa zavisi opet od veličine aviona, koliko koji sipa, tako da mogu avioni, današnji savremeni avioni mogu da lete i preko 12 sati, tako da to je reda veličine nekih preko 100 tona goriva sigurno stane u njega. Jedno glupo pitanje sa kao letiš negde i kao morao bi na pumpu, znaš, i kao sratiš i kao točiš, odeš, platiš, je li taj fazon ili... A nije. Ne postoji ta opcija. Ne, a? Dobro, ne znam, rekao možda. Kod onog restorana ima na pumpu. Kao stanemo, popijemo kafu, putnici izađu da ti natočiš. Imaš... Da, pa ne pitan. Koliko traje školovanje? E, pa znaš, opet zavisi od više faktora, ajde da kažemo koliko je neko spreman i hoće da uči, jedan od prvih faktora do faktora novca koji je isto vrlo, vrlo bitan u celoj priči, tako da nešto što je minimalno je otprilike neke 2 godine, a maksimalno može da traje. Može da traje. Dobro, kriterijumi na akademiji, tako pilotskoj, dođeš tamo, kažeš hoću, imaš onda neki razgovor, obaviš... Tako, imaš razgovor, postoji neki ulazni test o opštem obrazovanju i tako dalje, onda potrebno je pre svega da imaš zdravstveni kriterijum da dobiješ za školovanje. Pa ideš na lekarski pregled koji otprilike nije ništa strašno, neki, ajde nazovemo kao malo napredni sistematski, eto, to je to. Sve standard. Kao futboleri? Pa eto, tako. Pa dobro, tako, znači ti možeš da igraš i futbol. Naravno. A futbaler ne može da vozi da pilotira. Koliko si ti bolji od futbalera? A koje su osnovne vištine koje pilot treba da ima?
Pa ajde kažem, ko za bilo koje prevozno sredstvo, neku motoriku, da mu je dobra motorika, to je to. Posle sve se naravno usavršava, tako da eto to nešto da kažemo, neka osnovna veština. Bitni trening. Da, moram da pitam sad, mi pitamo ono kao ispred naroda, ono što nas interesuje, da li je to kao na filmu, imaš te neke kupole koje nešto stavljaju ti kiseoni, koliko možda izdržiš, vrtete u krug. Pa za vojne pilote je to dosta ovaj, da kažemo, taj ovaj kriterijum je dosta rigorozniji i oni sigurno prolaze kroz to sve, zašto trpe veća geopterećenja, tako da ne znam tačno kako izgleda. Taj geopterećenje? Pa, koliko sila zemljine teže deluje na teže. A, sad ti jesu. Sad mi je baš jasno. Sad mi je, ne, okej, skapirao sam. Dobro. Koje ovlašćenje ima pilot? Kad je u avionu? Jesi ti tu i tata i mama i sve si? Pa ovako... Moraju da te slušaju, mislim. Pa tako je. Postoje u komercijalnim letovima, odnosno u komercijalnim operacijama, postoje dva pilota. Ovaj, jedan je kapetan, jedan je kopilot. Kapetan je taj koji donosi sve odluke i koji ovaj, je odgovoran i za vazduhoplov i za sve ostalo po pitanju. A kopilot je? Kopilot je isto pilot, u principu jedan i drugi rade isti posao, lete jedan i drugi, jedan let, na primjer, leti kapetan, drugi let leti kopilot, ovaj, kad jedan leti, drugi asistira i obrnuto, ali po pitanju u nekim emergency situacijama i odlukama, isključivo kapetan donosi odluku, što znači kapetan je onaj pilot koji je iskusniji i samim tim je zadužen za to. Eto. A brate, ja ne, mislim, ne omalovažavam ništa, tamo dođi ko kamionđije, pa je, jare, znaš, imaš... A to je to. Pa ne, moraš da... Okay. Jesi ikad imao tu neku emergency ovaj, situaciju? Pa, znaš kako, ovaj, u kompaniji u kojoj radim, avioni su relativno novi, svega par godina stari i jako su savremeni, tako da, eto, za moju neku karijeru u saobraćaju, koliko sam neke 3-4 godine, ovaj, nisam imao ništa nešto da je sada, da je ovaj, onako da. Bilo emergency. Da, okay. Sve standardne neke operacije. Mala kratka pauza i vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super Jutro, u Kašinu Kasović, pilot, e-vojnici, vazduhoplovci i čelična krila naše armije. Vukašin Vukasović, pilot, kod nas u gostima u Lidl Super Jutro. Znaš kada je pitala, došao Miš kući i pita Mišicu, dobro bre, kao, ja razumijem da si me prevaral s lepim Mišom, znaš, ha, pa pilot je pilot. Znaš, kakve gluposti, da? Jaka priča. Jaka, da, strašno jaka priča. Znate, okej, ti si postao pilot, to ti je bila želja, i sad kao letiš, ti si tamo negdje u Zrenjinu stacioniran, tako? Tamo... Ne, nisam, ovaj, letim komercijalne letove, tu biznis avijaciju po celoj Evropi, tako da, ali... tamo radio sam kao instruktor dugo godina, tako da imam i ta instruktorska ovlašćenja, pa i dalje pomalo letim i to. Dobro, to je okej. A reci mi, da li ste neki put susreo s nekim drugim avionom u vazduhu i Ablendovom, kao brate Muri? Pa jes, da, pa jednom Ablenduješ za pozdrav, dva puta ako čeka radar i to je to. Ok, koliko možeš da razviješ? Koliko... Zavisi. Ne ozbiljno, ali imaš neku foru? Nešto kao letao sam najbrže, toliko... Pa može, mislim, brzina... 5.000 km, 7. Ne, nije, ajde da kažem, možda bi oni što ja letim nekih 800-900 km na sat. Malo li je? Malo li. Malo li. Na usku poću. Šta je teže, da poletiš ili da sletiš? Pa definitivno, ajde da kažem, sletanje je zahtevnije. Zahtevnije, ali rutina je rutina. Da, tako je. Okej, Ado. A koliko vjetar utiče nam na let? Pa utiče, može da utiče dosta, pre svega utiče na dužinu, odnosno na trajanje leta, od toga zavisnosti da li imamo, znači, čeon ili leđeni vetar. Ako imamo čeon, sporije ćemo da stignemo od tačke A do tačke B, ako imamo leđeni, opet brže ćemo, kao i na samo ovaj, prilaz i sletanje utiče dosta. Jači vetar, to je, ovaj, da kažemo, komplikovanija je sama procedura, tako da, to je to, utiče, jedan od bitnih faktora. Jedno pitanje, uzleteo si... Krenuo si, jel se vodiš samo po tim kompasima ili šta već, tim
aparaturom ili znaš put? Ba ne, možda ne, ove za ove ozbiljne letove koje traje dugo, definitivno po instrumentima. A ne, kao, za kraće, kao idem do Tivta, pa, postoji, znam put kao. Pa dobro, kad je lepo vreme i kad je lepa vidljivost, znači, ovaj, pomaže dosta svakako, možeš i da skratiš dosta ovaj sam let, da ne ideš po celoj toj instrumentalnoj proceduri, nego kad vidiš aerodrom i to, možda tražiš vizualni prilaz samim tim da skratiš let, tako da, da koristiš. Komplikovano. Da. Komplikovano. Nije toliko koliko izgleda. Ok, a reci mi, koju muziku slušaš? Jel slušate uopšte, da li smeš da slušaš u toku leta? Ne, ne, a, ne slušam okay. u toku leta. A kad sletiš, koju muziku? Jel ima neka što se opuštate, pošto pretpostavljam da se umorite? Pa, ajde, ja ne nešto, ne... Ne slušam. Kako se opuštaš posle leta? Spavaš, ideš u kao? Pa obično spavaš, obično spavaš posle nekih ajde napornih dana, letova i to obično na ono, na spavaš. Pretpostavljam pa, da nije baš tako lako. Imati ne znam koliko već sad taj komercijalni, taj biznis let da. Ima ljudi, treba vodiš računa o njima, treba, znači ne znam, krenula kiša, oluje, munje, gromovi. Pa tako je, sve to povećava, da kažemo, taj neki nivo stresa i umora, tako da zavisi od samog leta, kako se odvija, ako je lepo vreme, sve okej, okay, sve radi kako izbaciš treba. Izbaciš ruku kroz prozor. Onda je lakše, ako imamo još neke faktore, da kažemo, ako je lošije vreme i... povećava stres, samim tim i umor, tako da to je to. Dobro, jesi koristi autopilot? Da. Šta je autopilot? To je nešto neko ko zna da... Tako je. Ovaj autopilot pomaže, znači u toku leta, to je, da kažemo, automatski pilot koji... Ovaj, on ne može da uzleti i da sleti? Pa na nekim savremenim avionima to može i da uradi, ali potrebno je i da bude da avion ima tu opremu, da aerodrom, odnosno pista ima tu opremu i da je pilot certifikovan za to. Znači postoji da postoji mogućnost da automatski sleti u slučaju loše vidljivosti, ali moram, kažem opet, moraju svi ti faktori da se poklope. Tako znači da mora to... smart pista. Da, kako smart pista. Da. Opremu mora pista da ima za takve avione. Ado? Pa ja sam rekao kakvu opremu treba pista da ima za takve avione. Pa već da je smart one. Pa nije, aha, izvini, nisam čuo. Pa ajde, kažemo, nije toliko da kažemo moja neka ovaj sfera, tako da ne mogu tačno da ti odgovorim šta je sve potrebno da bi bila sertifikovana za automatsko tako to sletaj. Okay. A šta se dešava kad grom udari u avion? Pa ne dešava se ono ništa, ne dešava se da kažemo ono, oseti se udar groma, nisam imao priliku to, ali svaki avion ima, da kažemo, gromovra. To je specifično, pa da, imate ispražnjivače, ali to je specifično je to ovaj da negde gde udari, gde uđe mora na neku stranu drugu da izađe, tako da se vidi onako jasno ovaj gde ušao, gde izašao, to je to. Zavisi opet od jačine udara, tako da ono. I kako se sprema avion za put? Šta prvo provjeravaš? Pa eto, sa naše pilotske strane, ajde kažemo, prvo kad dođeš na avion pred let, provjeriš tu neku dokumentaciju, da li sva u avionu koja je potrebna za let, posle toga vizualno obiđeš avion tačno po određenim stavkama, odnosno po nekoj checklisti koja postoji, ovaj, vizualno ga obiđeš, pregledaš, to je to sa pilotske strane, posle Bume, toga. Da, pa ne, pa bukvalno, da, vizualni pregled, znači ima po... stavkama, tačno šta se gleda, pogledaš to sve i to je to, onda posle toga startuješ i krećeš. E sad, jedno opet glupo pitanje, je li imaš ključeno u bravu pa ga pališ ili ide na drugu? Ili je start stop? Zavisi koji, ovi manji školski imaju ključa, ovi, da kažemo, komercijalni to ne, ali postoji ključ koji nosi sa sobom, pogotovo na ovim biznis avionima. To je ovaj ključ od, na primjer, od bagažnog prostora i tako dalje. Ne, mislio sam ključ za motor, ono, kao, pa ga verglaš. Ne, ovi ne. Ne, okej, okay, ne, dobro. Odnosno, znači, komercijalni mogu da se ukradu, lako. Mogu. Da, super. Ili malar na avion? Ono, piu. Pa ima, kako ne. Ali me zezuš? Ne znam ti, nema, brate. Dobro. Pitno, brate, ne znam. Gde si parkirao sad avion? Jesi došao avion? Nisam. E, da, još jedno pitanje pre muziki samo. Voziš avion, letiš, sada pilotiraš, kako se da je ispravno, pilotiraš, a tako? Tako je. I sad... Letiš, da. Ok, parkiraš se, sedneš u kola, razlika, osjećaj... Pa već sam navikao, dosta puta se to desilo, ta promjena, tako da nemam neki specijalni osjećaj, specifičan da kažem. Ok, malo muzike, vraćamo se u Lidl Super jutro, vrlo brzo.
8.35, Lidl Super Jutro, Vukašin pilot kod nas u studiju, u gostima. Pitanje, pored toga što voziš i pilotiraš, pretpostavljam da si putovao nekim avionima, ovo, vodeš na Nikola Tesla, tiket, ovo, ono, i kao letiš, ne znam, za Minhen, za New York, i letio si, jel da? Jesam, naravno. Ok, jel imaš onaj trip koji, kao što ne znam, vozi? A nije, ali ne, nema, maj. Da, pitam. Ne, to sam. Znači, nema bolji i loši pilot, samo iskusni i neiskusni. Pa dobro, ajde, kažemo tako. A kad se leće, da vrati, ja bi ovo bolje. Pa dobro. Je li ima toga? Pa mislim, ono, ima i da kažemo negde, ali... Pa si zatvoren, vrati. Pa malo, ono. Trudnica otvorenija više od tebe, znaš? A dobro, nema veze. Moramo nekako te opustimo, vrati. E, a da li imaš ono da govoriš kao... Nalazimo se na toj i toj visini, tu sa vaše desne strane je taj to i to. E, a znaš, ajde da kažem o ovom tipu, što se kaže avijacije, u kojem sam ja u biznis toj avijaciji, to se manje više ne praktikuje, tako da... Ne interesuje. Nemam, da, može se tako reći. Postoji mogućnost, ali nije ono. Nije da. Dobro. Ja nisam išao biznis avionima letao, ali sam letao ovim, kao, i meni ih super kao mi kaže, je sad smo na, ne znam, da, pa znaš šta, na ovim biznis avionima pozadi postoji monitor za putnike gde sve te informacije može da vidi i pogleda, kao i gde se tačno nalazi u toku leta, iznad koje zemlje, gde, znači sve mu je lepo na monitoru ispisano, tako da i nema neke potrebe da pričaš, jer u svakom trenutku zna gde i na kojoj visini i kojom brzinom avion leti i gde se nalazi. Eto, to je pojem. Nenika kaže ono, ne znam, 15.000 stopa. Stopa. Kakih da. Stopa? I onda ja računam stope, kao moja, ja sam 44.28. Da, 44.5 puta 15.000. Stop. Znaš, možda je to. Ne znam. Stope od Mark Funke, znaš. To je mjerodavno, znaš. Da. Ti kad pogledaš kroz prozor, tebi je sve isto. Znaš, ti pogledaš kroz prozor, sa naše desne strane se nalazi to i to, ti pogledaš, znaš, to se ti je naš nekako daleko i sve nekako isto. Do, koliko uživaš, jesi slikao nekad neki ono kom? Yes, volim da slikam, pogotovo iznad Alpa i to je onako mi deluje baš lepo, pogotovo u zimskom periodu, tako da volim da napravim. Lepše od kopa iz Zlatibora, iz Alpa. Pa ono, ajde, masivni su, znaš. E, pa možda. A lepi i kop. A pa kako, da. Nema greške. Koliko puta si ono prošao kroz oblake gore sunce? Pa to se stalno dešava na tim visinama kojima mi letimo, je obično uvek, da kažemo, sunce. Zanimljivo, majke, baš me to sad... Tako je. Kad je vama ovde oblačno, ja samo probijem i sunce. I kao sunce. Jel ti oprali sunce kroz kabinu? Kao? Pa ako ne. Pa, e, recimo je pilotski naočar, to svi mora nositi. Pa ne mora. To su Ray-Ban. Pa, ajde, kažemo, u nekom ajde, ranijem periodu je to tako bilo, sad i ono... Svako svoje. Sad, da, kažem. Dobro. Tako je, sad ide i Prada, ide Gucci, ide sve. O, Melina, ali imaš uniformu kad letiš ovo ili letiš... Da, ne, uniformu imamo sako uniformu. Pantalone. Da, sako pantalone. Imaš kapu, ono? E, kapu nemamo, mi. Nemate, a? Ne. A bi volao da imaš? Pa, iskreno ne. Ne, iskreno to mnogo je ovako lepše. Bez kapu. Pa da, nekako mislim. Vidio si kako ti stoji, pa nećeš ili... Ali nisam ni pokušavao, ne znam. Dobro. Ne znam u čemu se radi. A kakav ti je bio prvi let? Završio si školu, završio si te neke stvari i kao prvi let i kao si kao ajmo. Pa prvi let neki da kažemo da sam sam bio samostalno to leto. Ja kad sam završio školu nisam onom otišao u saobraćaj, nego sam bio ostao sam u akademiji gde sam završio školovanje, ostao sam, odnosno počeo da radim kao instruktor letenja. Tako da sam počeo da radim tu početnu obuku sa kandidatima, odnosno novim studentima, tako da je bilo to prvo neko moje da kažeš komercijalno zanimanje u avijaciji i onako, bilo je treme, mogu da kažem, bilo je treme, ono, iz neke škole da izađeš, da radiš sa instruktorom, da radiš faktički ono što ti se kaže i on je odgovoran za sve, prelaziš u to da
da si ti odgovoran i da ti sada u svemu nečemu moraš da vodiš računa. Tako da onako, bilo je treme, ali on brzo sve to prođe i ide svojim tokom. Kod vas pilota se kaže imam, ne znam, toliko i toliko sati leta, tako? Tako, tako je. Jel onda avion ima kilometar sat ili ima... Ne, isto ima sat. Sate letenje. Ne, sate letenje, šalim se. Koliko imaš sati? Koliko imaš sati? Ja sada trenutno imam nekde oko, aj nisam pogledao, skoro preko 3000 sati. Lala. U vazduh. Da. Eto. Ule. Ja ne znam, da. Ne znam koliko je to... Pa ne, sad odelimo da uzmemo. Sad ću, da mi to sračunamo, nemoj da... Treba baciti na papir u svakom slučaju. Dobro, kada kažeš, upoznaješ se s nekim, kao čime se baviš, pilot, ili se žene nasmeju? Pa, uglavnom da. Znao se. Znaš da sam... Znači, pomašili smo profesiju. 100%. Da. Nikad nije kasno, znaš. Aha. E, da li svako može da postane pilot? Da li pa, ja sam opet sam... Možeš bez problema, možeš. Naravno, prođeš opet. Kada se vraća na taj lekarski kriterijum i bez ikakvih problema možeš da upišeš, nije... Po za komercijalno letenje je ograničeno do 65. godine. Pilot može da radi u komercijalnim operacijama. Ovo ostalo, znači, nije kasno. Dobro, da. Mr. No, Piper, taj fazon, jesi čitao? To je to. Jesi letao na takvim avionima? Jesam, pa i baš sam bio instruktor na takvim avionima, mislim i dalje imam to instruktorsko ovlašćenje, tako da na tim avionima sam i bio instruktor jednomotornim klipnim i dvomotornim klipnim, to su avioni koji se koriste u obuci i u školi, ne koristi se ni jedan drugi. Posle, kasnije, kad dobiješ to zvanje profesionalnog pilota i dozvolu, ideš na obuku za neki od tipova aviona, sad opet se vraćamo na to, zavisnosti koji ti kompanija ima avion, u kojoj si kompaniji, ti ideš na školovanje za taj tip aviona, to školovanje otprilike onda traje nekih mjesec dana tog simulatora, onda dođeš na taj avion, napraviš par krugova i upišeš taj tip aviona u svoju pilotsku dozvolu i onda si ovlašćen da letiš na tom tipu aviona. Koja je razlika između leteti, mislim, simulirati letenje i onda sedneš u avion i to je isto pa, u principu nema velike razlike na tim današnjim savremenim full motion takozvanim simulatorima i nema neke razlike, odnosno i jesu zato sertifikovani da u potpunosti mogu realno da prikažu sliku onu koja je nevjerovatno kao. Da. Da li neko završi školu ranije? Da li neko talentovan da bude pilot? Pa svakako postoje, da kažem, ko u svakoj profesiji, talentovani i manje talentovani, da kažemo, ali opet mora da prođe taj neki vremenski rok koji je zakonom propisan za sve i da ima određeni broj sati, ne može sad neko sa 50 sati leta da ide odmah da bude komercijalni pilot, tako da za sve postoji ograničenja koje su zakonom regulisana, tako da to je to. Da. E, imam jedno glupo pitanje. Ajde. Da li avion ima pedale? Ima. Ima, ima dole pedale i one služu, nije glupo, služu za pomeranje takozvanog radera, a prilikom kada je avion na zemlji služe za voženje aviona po zemlji, znači njima se pomera, nosi točak i upravljaš avionom po zemlji, da. Kad ih pritisneš, da kažemo, koči. Gore, koči, bravo, jest. Koči? Koči, pa da, koči, da, koči. Ima ABS, trago. Koči, sve, ceo rad, antiskica zove, da. Koliko ima pedale? To ti je ABS avionski. Razumijem, pa dobro. Da, vrlo važna stvar, vrlo važna stvar. Znaš ti koliko ti sad nas nadahnjuješ? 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 Totalno ispravo. Kako je glupo. Popri danas pesnik. Da, nešto nisam normalan. Sad kad budem se... Da, nadahnut sam tvojom izvjedbom ove priče. Kad budem sjeo negdje, malo, brate, avion koči. Znaš, imaš priču. Imaš šta da pričam, o tome se radi. Kako će neko da mi šamar lupi? Znaš šta pričaš me ti? A čekaj, sad me zanima koje su, koliko pedala ima? Ba dve, i vala ima duple pedale. Ali ima kontru. Ima kao na BMX-u. Ponika i to. Strašno. Da, dobro, nema veze. Da, ništa, ajmo malo pevamo. Malo pevamo, pošto smijemo dosta. Se ne bi zagrcali u programu Lidl Super Jutro, malo muzike, reklama i vraćamo se vrlo brzo da pričamo sa pilotom. Imamo još mnogo. Ne baš pametnih pitanja. U studiju Lidl Super Jutro, tema profesije, kao svakog petka. Čovjek koji voli svoj posao, mašta tome da postane pilot i postao je pilot. Jel ima neki dan da ti se ne leti? Da li postoji to? Pa nema, možda nema, ajde kažemo ono, to je posao, tako da nisam imao te neke dane da mi se ne ide na let i to
da postoji nekada i ako se čovjek malo možda zdravstveno dobro ne osjeća i to, ali tada i ne ide na let. Tako je li ima neki dežuran koji te menja? Ima. Tako da postoji uvek neko okay, ko može te zameniti. Letao si u razne gradove Evrope? Jesam, letao sam razne gradove Evrope, da kažem u Rusija, Bliski istok što se tiče Azije koliko i Severna Afrika. Koliko je blizak taj istok? Istok, šta, Bliski istok? Koliko je bliski? Pa, jeste. Dobro, koliko imaš vremena kad sletiš da se prošetaš, da vidiš? Pa eto, zavisi od, što se kaže, od smene do smene i kada imam sljedeći let, tako da dešava se nekada u nekom gradu, ostanemo dan, dva, tada imam ono, dosta slobodnog vremena koje iskoristim upravo za to, za razgledanje, za šetnju i tako dalje. Nekad prosto čovjek dođe, sleti, odmara se, jel možda sutra opet ima neki let, tako da sve zavisi od situacije, što se kaže. Koliko je posao za biznis aviona? Pa, imamo tri člana posade. Znači, kapetan, kopilot i stewardesa. I stewardesa? Da. Dobro, ja sam mislio da to nema stewardesa, ali mora verovatno. Pa da ima, pošto je ima, biznis, ima. Da posluži to, a da imaš? Je li ima nešto s čega se plašiš dok radiš? Pa, nema, iskreno nema. Tako da, nemam neki strah nečega da nešto, prosto ne razmišljam o tome. Dobro, to je vaša sad i rutina i iskustvo. Pa da. Koliko sa kolegom, pilotom ili kopilotom, zavisi kad si, šta? Da. Pričate samo o letu ili imate ono, jesi gledao Tekmu juče, brate? Pa ima, naravno, pričamo i o letu, pričamo o letu pre leta na pripremi, na takozvanom briefingu, spremamo taj let, pričamo o svemu, o vremenu, o uslovima koji nas čekaju, očekuju, koliko će, kako će let da izgleda. Ali imate neke obične priče, ne znam. Kako ne, pa imamo. Izdravila me žena, sinoć, pa, što, brate? Pa da, ide, da. Da, ide gas, da. Dobro, okej. Da. A turbulencije to? Kako se boriš sa tim? Pa ono, u principu gledamo da izbjegnemo to kad znamo da će da bude nekad stvarno turbulencija postoji, što se kaže, kad je vreme lepo, kad je vedro, postoji ta turbulencija, može da dođe do turbulencije, ali generalno gledamo da izbjegnemo te oblake koje u sebi, da kažemo, nose turbulenciju, tako da... A možda ih prepoznaš? Pa može da se prepoznaju neki vizualno, neki, imamo i radar u avionu koji, da kažemo, prepoznaje, odnosno detektuje te oblake, tako da pomoću njega ih izbegavamo i eto, to je ta neka procedura, što se kaže. Pa procedura... Kad je fino vrijeme, mislim, kako se stvara turbulencija kad je lijepo vrijeme? Pa ima je, prosto imaš. Ima u vedrom vremenu, pa može da ima i na gore velikim visinama, postoje te mlazne struje, vetrovi koji duvaju, što se kaže, jako, tako da i oni mogu da prouzrukuju turbulenciju, tako da, eto, to je to. To je to. Super, to je meni dobar osjećaj kada upaneš turbulenciju, kada naš kao... Da, dešavanje. Da, super je to, da. Nije ti sve jedno. Ja moram te pitam, koja je poenta da u nekim filmovima ljudi pričaju telefonom u avionu, a u stvari su zabranjeni telefoni, je li tako? Pa zabranjeni su. Svi elektronski uređaji su zabranjeni u avionu da se koriste od momenta, znači kada... Od ovog momenta, da kažemo, startovanja motora i polaska na let, kada u većim avionima... Tako da stewardese kada urade taj briefing, pogotovo na većim avionima, sastavni deo tog briefinga je to da su zabranjeni korišćenje elektroničkih uređaja. To je to. Moram da priznam, opet kad pogledam, malo pre si spomenuo, imamo radar za ovo, radar za ono, radar. 1.600.000 dugmića imaš. Pa ovako, za da kažemo, prosječnog čoveka i nekog laika, to tako deluje, ali... brzo to sve uđe u neku rutinu i što naravno i potrebno, tako da ne izgleda to baš komplikovano iz naše perspektive koliko izgleda komplikovano iz perspektive nekog drugog, tako da isto ko što ja sad ovdje kod vas gledam, pojma nemam gde je šta i zašto šta služi, tako da, to je to profesija. Lepo se poredio. Tako dugme i svaka funkcija ima svoju boju ili pa imaju, i postoje neke boje, odnosno neki dugmići imaju te boje, da kažemo, pogotovo prekidači koji služe za neke emergency situacije, sad zavisnosti od toga koliko je situacija opasna, mogu biti crveni, žuti, eto, to su neke boje, tako da označavaju tako te neke stvari. Eto, Moram jedno pitanje, da li, na primjer, rekao si posada troje, da li uglavnom ista posada ili ti se desilo da si došao na let i
Pa, tamo ne poznaš nikoga? Ne. Pa dobro, kompanije se svi poznajemo, pogotovo ovaj, da kažem, u tim nekim manjim kompanijama i to, svi se poznajemo, svi često, što se kaže, menjamo kolege i to, tako da ovaj, posade, tako da nema, mislim, u principu ne može da dođe do te situacije. Dobro. Da nekog poznaješ. Mi pitamo. Reklama, idu muzika, reklama i onda imamo jedno iznenađenje slušalaca od strane tvoje akademije ili škole ili već. Pa nije moja, od mojih prijatelja. Pa dobro, tako, dva, da, zamenili to, su. Da, mi to tako kao, je. Kažemo to tako. Da. 9.22, Lidl Super Jutro, Vukašin Vukasović, pilot, Ado i Pop sa vama. Aeroklub, tako, Zrenjanin, jel? Ne, u Zrenjaninu. Tako je, Aeroklub Zrenjanin u Zrenjaninu. Evo, ajde sad da ovaj, kažemo da ćemo jednom slušalcu pokloniti panoramski let jedan, Aeroklub Zrenjanin, koji vode moji prijatelji, drugovi. Šta znači žena. Panoramski let? Pa je, to je, da kažemo, panoramski let, jedan oblet reona Zrenjanina u trajanju, da kažemo, 30-45 minuta. Pa to je divno. Pokon, tako je. Nadam se da će biti zanimljivo, eto, sa naše strane. 011-649-179, ko hoće da se vozi, kojim avionom? Pa eto, Cessna 172 školskim avionom koji služi za obuku. Ako znate, da, to je to. Pogledaj. Pita čovek, kako, če, izveni, molim te. Halo? Halo? Spasoj ovdje. Spasoj. Spasoj. Spasoj odakle? Iz Beograda, centar grada, Dorčom. Dorčom, Manhattan. Jesi se vozio nekad Cessnom, Burazaru? Nisam. Jesi se vozio nekad avionom? Jedan put možda. Jedan put. Ništa, evo ti prilike za drugi put. Sa nama je Vukašin pilot, samo da približimo. On sad sve tu vidi kroz prozor, to nije onaj mali prozor obli, nego je... Nije. Ovo je nije, sve full. Tako je. Ništa, spaso je, jesi nešto dobio od nas već? Pa možda jedan po mjesec dana. Dobro, vidi ovako, ostani na vezi, da ti uzmemo meru i da damo Vukašinu tvoj broj, zvaćete neko iz škole. Da vidimo kada ćeš leteti, očekujemo da se slikaš neki zapis i to da nam pošalješ sve na Instagram Super FM, može? Važi, nema problema. Znači letećeš, cesta, vozit ćete. E, mnogo je lud kad vozi, da znaš samo. Nemoj da se plašiš. Ostane na vezi. Eto, podelili smo jedno panoramsko letenje, spasuje je dobio, zvaćete da letiš malo. Jo, jedno čekamo taj snimak i sve to, a i očekam da ćeš i nas da provozaš. Oću, evo imate otvoren poziv, neki dan, neki vikend, kad bude lepo vreme, svi ste pozvani da dođete, pa nadam se da ćete uživati. Da, pravit ćemo ti se. Ti Pope posebno. Da, ti si mi obećao da ćeš nešto zbog ove vrteške koje zažive ovde. Nema više panoramskih letova, ali... samo za tamo mogu kod tebe, šta, da? Pa nije, kod mene moji drugovi to vode. Mislim, kod tebe vode, ja to kam, brate. Dobro. Tamo mogu kod vas. Tako je, može. Šta sve mogu? Mogu da nauče pilotiraju? Mogu da nauče da lete, da dođu do te dozvole ovaj, privatnog pilota, znači da dobiju prvu svoju pilotsku tako dozvolu. Takozvani PP, private pilot. Da, takozvani svoju prvu pilotsku dozvolu, tako da to je to. Inače, ja radim ovaj, veliki pozdrav za moju matičnu kompaniju Prince Aviation, u kojoj sam i zaposlen, u kojoj radim, od kojoj sam, što se kaže, od prvog sata pa sve do sada. Veliki pozdrav za sve njih. Tako da, eto, to je neka moja priča. E sad, biznis, hoće neko da putuje negde, ono, ali to je kao privatan avion, on vas nazove, dogovori se. Tako i je. Polazak je odakle? Pa polazak je sa bilo kog aerodroma, znači u Evropi, da kažemo u Evropi, mada može da bude i u Aziji, u Africi, sa bilo kog aerodroma, odakle klijentu je potreban let, odakle klijent znači, zahteva let. Znači, ja sam u Abu Dhabiju, kada mu kašem, možda dođete po tako mene. Tako, važi, tako. Važi, to je kao, i vraćaš me kući, je. Kao super. Gde želiš od, gde želiš da ideš, znači tačke A do tačke B, gde god poželiš. Ali vaš, da kažem, matični aerodrom? Matični aerodrom, da, ovde je Beograd. Tu su nam stacionirani avioni, tu imamo i svoj hangar i tehniku i tako dalje, tako da matično je firma srpska i aerodrom matični je Beograd. Dobro, okej, to je to. Da li više voliš da letiš noću ili danju?
E, pa iskreno, više danju noću zna onako baš da bude, da kažemo, sumorno, i to pogotovo kad nema mesečine, tako da definitivno danju više volim, što ja lično, znači to je sada... A je možda staviš naočare. Pa da, realno, lepše izgleda. Da. Malo. E, veliki pozdrav za vašeg gosta i jedno pitanje, kom tipu aviona bi više volao da pilotira, Boeing 747 ili Airbus A3807? Ovo je baš neki znalac. Pa ajde, evo iz moje perspektive definitivno Boeing 747 nekako je više pilotski, a i to je jedan od kultnih tipova aviona, tako da definitivno Boeing 747. Da, avion uslomit ću ti kilo. Tako je. Da, ali po njim emisijama samo taj avion pada. Boeing 747. To ti je Ado. Filmofil stari, sve znam. Ja ne bi smio da sjedemo taj avion. To je dobro. Boeing. Možda si seo, kako ti znaš kako izgleda Boeing, kako izgleda Airbus? Ne znam kako izgleda, da, ali znam da je svaka emisija o Boeingu 747, to se zapamtio. Naš ono air crash, brate, stvarno, molim te, prestani, gledaj Animal Planet. Samo kažem, hashtag gledaj Animal Planet, molim te, brate. Previše televizije utiče na njegov život, verujem, i te nacionalne, te istraživačke emisije. Naravno. Čovjek će proba da popije ekster pa da ga istera sokom, znaš, i tako, dobro, nema veze. Dobro. Okej. Jel imaš pilotsku jaknu? Pa imam, ajde da kažem, imam one, u svojoj ličnoj kolekciji. Pa to kao, da, to je privatna, da, fora ili je fora... Pa, privatna je fora. Da kažemo više, definitivno. Jesi nekad video te pilotske jakne koje su original pilotske jakne? To je uglavnom vojna avijacija ima, pa tako? Pa da, uglavnom vojna avijacija. To kvalitetna jakna? Jest, kvalitetna. Kožu. Jel gore hladno kod njih? Mislim, jesi pričao s nekim vojnim pilotom? Pa jesam, imam dosta kolega, ali sad baš da li mi hladno do tog nivoa nismo došli, razumeš, ali ne znam šta te zanima. Zanima me ta jakna, znaš, ona je kao specijalno pravljena. I, pa, sad, da, kožna, da, je, da, ne zapaljena, da, spet. E, pa zbog toga, gledao sam, dobro, Luftwaffe. Mora da kožna bude, da. Luftwaffe ima ozbiljne jakne. Jest. Luftwaffe. Da, čak je, ne znam ko kupio na pijaci, ja, naš prijatelj Tonac je na pijaci našao originalnu Luftwaffe jaknu pilotsku i imao u podstavi, čak je, ne znam, neki u Mühlenstrasse, Austrija, 1900... Pa inače taj, ajde, da sad kad smo se dotakli toga, slučajno da ti ispričam jednu zanimljivost, to je inače taj aerodrom Zrenjanin potiče iz tog vremena Luftwaffe i bio je najveći aerodrom za ovaj van nemačke teritorije, tu su bili stacionirani nemački borbeni avioni, da, tako je. Opa, odatle su jurili i ove naši iz partizanske kadrile. Pa da, tamo direktiva to. Medeno polje. Da. Medeno polje, išli su da razruše Medeno polje, više nisam znao, to je baš... Ali ima nekih tragova? Ima, ostala je jedna betonska pista po kojoj su posle naši minirali kao posle rata i vide se i dalje tragovi te betonske piste, ima i neki bunkera i svašta nešto. Ima tragova, ima i dalje. Baš bi vole da dođe. Eto, pa kad dođeš pa pokazat ćemo i vidjet ćemo. Kaka je sad situacija u što se tiče korone, tih letova? Pa teška za ovu, da kažemo, za airlinere, kad kažem airliner, mislim na ove komercijalne kompanije i low cost kompanije, to oni su baš u velikom problemu i u velikoj krizi, zato što nema putovanja, sve je zatvoreno. Ova biznis avijacija se pokazala kao žilava i ona, da kažemo, dobro stoji. Okay, po znacima navoda, naravno. Poletiš iz Beograda, sletiš u London, trebaju vam neke dozvole da, posebne. Treba. A ne, mislim, pošto kao ono, nama uvek traže vize, jel? Da, ima, da, traže, trebaju dozvole, tako da to sve kompanija obezbeđuje, odnosno naš operacijski centar koji se bavi time i to je to. A da li imaš neku omiljenu anegdotu? Neku pa, nešto što se desilo, ne znam, uđe ti pticu u motor, nešto pojma. Pa nisam imao situacije, tako da, ne znam, evo sad ovako iz glave malo si me uhvatio nespremno. I tebe dosta zatičemo danas. Da. Znaš, kada je ovo, čovjek je napisao dobra emisija, gost, super, Pope, ubi čovjek. A, ubiše čovjek. Masakr, da. I još jedno, izvini, pozdrav za gosta, svojevremeno mi je jedan pilot rekao, samo da treba verovati kutiji. Kako je kutiji?
Pa ne znam kako kutiju, crna misli, postoji crna kutija koja beleži parametre leta i da kažemo glasovne razgovore između pilota, ali ne znam po šta verovati, ne znam, ne koristi znam se isključivo u... U ne daj Bože. Da, pitaj Bože. Me kako znam za crnu kutiju. Molim te. Zovim se na 47. Neverovatan čovjek. To je to, da. Da li tip si, je neuništive. Pitanje je stiglo, da li si gledao film sa ovim... Tom Hanksom, kako zove? Tom Hanks, Hudson River. Da, kad je sletao u reku Hudson. Jesam, jesam. Je to moguće? Je. Pa jeste, istinita je priča, da? Istinita je priča. Pa znam da je istinita, da... nego ne znam da li ga je baš, da li su ga malo natjedoni vole. Nisu, da li... nisu istinita je priča u potpunosti. Jesam. A, ovaj kaže, kutija je automatski pilot. Da. Za ovu kutiju kaže da je automatski pilot. Ok, dobro. Tamo ima u filmu ta priča da su ljudi koji sede, to je jako bitno sad i pitanje, ono, da ja se izvinjam ako sam tubio sa svojim pitanjem. Posle svega toga oni su seli u simulator i ovi su mu govorili, ovi koji nikad nisu leteli, koji su, a što nisi uradio ovo, što nisi uradio ovo, mogu si ovo, mogu si ono. Da. Koliko ima ljudi da ti pametuje, e mogu si ovako, mogu si onako, ili da ti priča o tvom poslu, a nikad leteli nisu i nemaju dodirnih tačaka s tim? Pa, ajde, kažemo, ima, desi se, ali nemam nešto preterano, ovaj kontakt veliki sa takim brojem, sa tim ljudima koji me, da kažeš, na taj način nešto razgovaraju o letenju. Uglavnom je to neka radoznalost i to, tako da... Dopitam ti iz prostog razloga što smo mi svi selektori i svi znamo sve. Pa dobro, za fudbal znamo, ali... Ništa da, više. Za avione malo imaju zadršku. Da, koji bi savjet dao mladima koji žele da postanu piloti? Pa, savjet, ajde, eto, da je to jako lepo zanimanje, ali opet veoma odgovorno i stresno, tako da moraju da se kaže, baš budu uporni i da žele to od početka do samog kraja i ostalo bit će okay. Dobro, da, okej. Okay. I kada se neko odluči, javlja se kod vas, vi ste u stvari tamo Zrenjeni, ili ima u Beogradu? Pa ima, tako? Ne, ima i Prince Aviation, naravno u Beogradu, isto gde sam ja i bio instruktor i gde sam krenuo svoje prve, da kažemo, pilotske korake. Ima još par škola u Srbiji i u Beogradu, tako da postoje razne opcije, naravno, tako da... Ja poznajem jednog ženskog pilota, izvini što to je Sara, ona je u Balkan helikopterskog. Dobro. A da li ti poznaješ još kog ženskog pilota, koju žensku pilotić? Poznajem. Imam par koleginica, poznajem. I ocena neke vožnje njihova? Pa super, isto, sve, pet. Sve okej. Okay. 10, kako pa. God. Koje strane, gledali srednja škola, fakultet. Si ovo rekao zato što ih se plašiš? Ne, stvarno je tako. Ne postoji mogućnost da ti dođeš do tog nivoa i da budeš komercijalni pilot i da letiš u tim operacijama svima ako nisi prošao sve nivoje obuke i ako nisi dobio sva ovlašćenja i dozvole, a što je veoma rigorozno, tako da tu nema greške. Ne treba uopšte ljudi da imaju predrasude oko toga. Okay, još jedno pitanje, izvini. Samo što je stiglo. Da li u obuci pilota obavezno da imaju padobranske skokove? Ne, za vojne jeste, to znam, eto je od kolega, ali za civilne ne. Ne, dobro. Ne, za civilne ne, za vojne da. Okej, okay. Ado, imaš neko pitanje? Samo sam htio da kažem, ženski piloti su okej, okay, zato što nemaju šta da zakače kad se parkiraju. To je bila šala. Okej, okay, da. Malo muzike, onda idemo za ili protiv ili zanimljive geografije i da se pozdravimo lagano i danas. Imaš neki let, imaš? Ne, danas sam. Sutra imaš? Sutra, vidjet ću. Vidjet ću. Ne znam za sad, još ništa. Kako je posao? Znaš šta, ali ima ono kao, ajde sa mnom, ajde se provozom. Ili imaš taj fazon? Možda uzmeš kao i... Pa ajde, to kažem, mogu da taj neki školski avion uvek uzmem za u tu neku svrhu. Mogu. Da budeš romantičan. Pa da. To je divno. Perhavno. Lidl super jutro. Lagano privodimo kraju. Na mail je stiglo pitanje, kaže ne znam kako da pitam, a ovo mi je prilika. Da li možete pitati pilota kad je već tu? Kod vas zanima me jedan naziv manevra s avionom u koji sam prisustvovao, a to je komercijalni let. Bio pilot pri pokušaju da sleti i nakon ispuštanja točkova je pri samom sletanju naglo podigao avion i uzleteo. Pilot je tada rekao na razlog zašto je to uradio, kako se to zove, nisam zapamtio, pa pokušavam da setim tog manevra. Ništa, zove se go around, to je neuspela procedura prilaska, odnosno sletanja, i može da dođe do toga iz više razloga.
eto, jedan od razloga može da, može da bude da prethodni avion koji je sletio nije napustio pistu, da se neko našao na pisti, neko vozilo nešto slučajno i onda se ide u tu proceduru go around, odnosno go around, go around. Tako je, ponovnog prilaza. Ok, to. Dobro, ništa, eto, objasnili smo, hvala puno. A, to je to. A, došli smo samo kraja naše ljubavi. A, imamo za tebe par igrica za ili protiv ili, ili malo zanimljive geografije, čisto da imamo. Može. Ovaj, za ili protiv hrane u kokpitu? Pa definitivno protiv, ovaj, onako sam, da kažemo, pedantan po prirodi i onda, ovaj, a uvek neka mrva negde zapadne i onda definitivno ne. Ja moraš da usisavaš to posle? Pa mora, šalim se. Da. A, za ili protiv privatnih aviona? Pa definitivno za. Da, pa dobro, što je jasno. Definitivno. Da ili protiv veze sa stewardesom? Pa protiv. Protiv. Da, protiv. Da. Da, ne, okay, ide. Da, ne, treba bojiti na istom letu, se pojavi neki frajer koji se nije dopao i tamo. Pa da, ili obrnuto, ili je, obrnuto. To je to problema nijotkuda. Za ili protiv uniformi? Za. Za, da, definitivno. Kratko ili, ili aerodrom ili heliodrom? Aerodrom. Pilot ili kopilot? Dobro, može se kaže kapetan ili kopilot. Kapetan ili kapetan. Kapetan. Sarma ili pečenje? Pa, sarva. Radio ili televizija? Radio. Partizan ili Zvezda? Zvezda, naravno. Naravno, Svaki, gde me pitaš, a znaš? Svaki je nam gost navija za Zvezdu. Pa, nije tačno. Zvezdamo sa tim stvarima. Adrija Kuzmanović. A, dobro. Znači, pa, dobro, uvek bude neki... da, bude neki dobar čovjek, normalan. Da, okej. Okay. Da, jeste. A, okej, okay. Zanimljiva geografija, a, evo, recimo na tvoje ime i prezime, a ti si na VV, a, država, grad, planina, reka, more, jezero, biljke ili životinja. Evo da počnemo od države. Može Vijetnam. Može, brate. Grad? Valjevo. Može, naravno. To je tačan odgovor. Planina? Ajde, ovako iz glave, čekaj, sad ima, ja mislim da ima Vlašić u Bosni, tako nešto. Ne znam da li da te ošte išta pitam, aj predmet, na V. Pa ajde, nek... Može vaza. Vaza. Bra. Vrti, vidim da si krenuo. Biljka. Voće. biljka, možda vrba. A ne, ajde. Okay. Eto, možda i mi je jeste, brate, nego ne, vas koji putujete toliko ne treba ni pitati ništa. Majke mi, ali nema veze. Hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala i super vama što ste pozvali, nadam se da sam pomogao koliko sam mogao. Jeste, dosta ti pomogao, odgovorili smo na par neke pitanja. Spasuju smo dali letenje u... Tako je, u Zrenjaninu će dobiti panoramski let. Što je divno. Tako je. I ono što je jako bitno, dobro smo se zabavili, barem mi smo saznali ono što nas interesuje. Znam da ti ništa nisi saznao što tebe interesuje od nas. Jer... Dobro, ne, ne, polako, ima vremena. Obećao si da dođemo i mi malo se provozamo. Tako je, tako je. Mogu ja da upravljam avionom? Možeš, možeš, možeš. Može, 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 rekao je da mogu. Može, može. Rekao je da mogu, game over, to je to. Ćao. Hvala. Hvala.